Ovo je Astro Python, u prevodu Astro Fijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za oktobar, novembar i decembar 2022. godine za osobe koji imaju znak ili podznak u Vodoliji. Nekako oktobar počinjete ljuti na neku osobu koju volite, bilo da je reč o partneru, partnerki ili deci. Nezadovoljni ste i situacijom u porodici. Kao da vam nije potpuno rešeno stambeno pitanje, pa se pitate da li da se selim ili ne, da li da se razvodim ili ne. Nešto ste razočarani i što se tiče novca, kao da ste se nešto preračunali ili vas je neko prevario za novac. Još uvek ste na nekoj raskrsnici u svom životu, a sada je vreme u ovom periodu, oktobar, novembar, decembar, kada osjećate i da vas prošlost pritiska i traži od vas da treba da se menjate i da se odlučite u kom pravcu da krenete u životu, ali bez nje, jer prošlosti je mesto baš tamo, u prošlosti. Već neko vreme, pa i sad u ovom periodu, ne možete da tolerišete situacije u kojima vas zloupotrebljavaju ili dominiraju nad vama. Radit ćete naporno i zato ćete se osjećati iscrpljeno, a energija će vam oscilirati od preterane aktivnosti do potrebe za potpuni odmor. Bićete umorni od toga na koji način vodite vaš život. Na mnoge stvari ćete gledati crno-belo i nećete želiti kompromise, a imat ćete utisak kao da se radi o vašem ličnom opstanku. Bićete svesni i vaše smrtnosti. Mnoge stvari će vas podsjećati na to, ali najviše možda gubitak nekoga koga vrlo dobro poznajete. Ako osetite da ima praznine tamo gde bi trebalo da bude budućnost, znajte da je ovo u vezi sa vašom predstojećom transformacijom, odnosno kompletnom promenom u vašem životu. Odbacite sve stvari koje vas vuku na dole i usmerite vaše napore u pravcu budućnosti koju želite, pa i po ceni da izgubite one koje volite. Ovo vam je povoljan period za novac, ali imat ćete puno troškova što se tiče osoba koje volite, odnosno partnera, partnerke i dece, ako ih imate, kao i za neka veselja i proslave. Za one mlađe, vi ćete najviše trošiti na zabave i svu svoju energiju ćete usmeriti na provod, zabavu, žurke i slično. Oni koji se bave sportom ili nekom vrstom stvaralaštva, bilo kao hobi, bilo kao zanimanje, u ovom periodu imat ćete više aktivnosti nego obično. Za one koji vole da se kockaju ili se bave berzom, sada ćete biti jako aktivni i energični. Zdravlje kao i obično, obratite pažnju na cirkulaciju i predugo stajanje vam smeta, izaziva probleme sa venama na nogama. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i konsultacije možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00389 75 55 8066.